Ti ćeš vam stvari spričati šta si, da si zbog ljubavi htio da se ubiješ. Pa dobro, da, više navrata. A stvarno baš da se ubiješ? Pa da, meni je to sad smešno, zato što su to scene stvarno komične. Zato što si preživio, pa se smeš, da. Tako je. Ispričaj. A dok se zaljubio, hoće da se ubio. Molim te, ispričaj. Šta si stvarno uradio? Prva ljubav, kako je kad si išao kroz prozorče, odkupatila, mama prijavila muri i sve. Kako završio u Africi, pod voz kad si htio? Što kraće sažeti. Naravno, samo u glavu, molim. Pa ovako, sve je to počelo, evo samo da vidim, 28.11.2010. Evo, ti se to viruje tu. Tu je, da, taj datum. Tad sam sreo ovaj osobu na pešačkom prelazu i tada ono ranije bilo te društvene mreže baš mnogo aktuelnije. Kontaktiraju, upoznali i tako su zadnje 4-5 mjeseci. Nakon 5 mjeseci ja, pošto sam tada jako puno gledao španske serije i vidio sam kako to lepo izgleda kada vode ljubav u šumi pod vatrom i ostalo. Da slušam šumi, i onda jednostavno, ja 5 mjeseci nisam dozvolio se dodirem, mane, izvini, znači ne dodirem po niti dijelu tela. Baš sam imao poštovanje. Odjednom se pojavili te nešto u stomaku se čudno dešavalo. Kažu to su neke leptirići, prvi put, prva emocija, što kažu prva ljubav kako s vodom. Kako ti drugovi brže kopali i onda šumi, sam, da, nazvao grupu. 4 drugara, otišli u susedni grad, u smera, u Kovin. Ti se sad ne zezaš ovo što... Ne zezaš, živa je istina, čoveče. Dobro. Otišli u šumi, sad tu iskupali 4x4, donili transki ležaj. Stavili smo ovaj vinil, to je vrsta neka kao laminata, ali od gumi nešto. Stavili taj vinil, stavili krevet, dva stuba zaboli i dve zavese kao baldahine. Šume, kao da vodi ljubav prvi put, mlada ne vrlo. Dobro, ja sam imao tad 17, on 16, sad tek smo. Ja rekao prvi put je sa ono što je logično. On nije znao da to može u krevetu. I ja se pripremio i dole druge kao konobar donio šampanjac, mi to pijemo i sad... Slušaš. Ja sam to shvatio kao kad se žena na porođaju, znači pet sestra oko nje, svi paze, to nevjerovatno mora da bude nežno. To sve u šumi, ovdje donosi vino tu, to je iskopana rupa. Ja najnežniji na svetu i sad je trebao doći do tog čina. Normalno, više pustim pitao da li je bolje, da li je dobro, sve okej. Okay. I ona samo tamo dođe do toga i ona počne da plače. Ja gledam, ne znam šta zvijaš, ja rekao, ajde prvi put, pa vjerojatno boli. On kaže, pa šta je bilo? Ona kaže, pa ja definitivno nisam uopće imala da je taj ovako lep osjećaj. Kažem, ne razumijem, kaže, pa pošto nisam bio prvi, drugi, uvijek sam bio drugi na kraju. A ona bi mislio da... Kaže, nisam ovo da vidim, to je toliko lepo i ništa, to se dogodilo. I sad još mnogo dešavanja, dolazi moment da meni čista mira stiže poruka, više te ne volim, više mi se ne sviđaš. I ja čitam poruku, znam da je na času gimnazije, ja sprint u školu, ja ulazim u školu tamo, na sred časa upadam i prosto kao, ja se nije nemaš tako da upate. Ja rekao, ti da ćutiš, sedem ovako naspram nje i gledam, ja rekao, ja samo ponovi, da li je to istina ili ne. Kao da, to je sve istina. I ja tog trenutka se nalazim u najjačem šoku, bukvalno jedna duša meni se tepa, kažem, ako sam iskreno voleo, znači moram da je pustim, a pušta nekog najviše vole. Da, da, se zaljubi, hoće se ubije. I onda ja nju puštam, on odlazi, nakon škole on odlazi kući, ja nisam mogao da izdržim iskreno, i ja sad kako ću, ja ulazim iza kući, sad imam one male prošće od toleta, i sad otvorim prozor, kod nje kući vidim da ima ono za muve, da ne prolaze muve. I ja sad ne bi njena majka napravila cirkus, rekao, ajde da izmerim to koliko je, šta od na Fiat skupim drugu mrežu, sve to vratim, jer sam znao da će pokidam odmah. Slušaj. Iskidam ja to i ulazim sad ono kao Spider-Man, znaš to kada. Ušao kroz prozorče. Silazim sad kako je ovako hodnik i ja se naslonio ovako bukvalno i ona sad to stoji. Ja sam rekao, pa zašto tako, znaš, možemo sve da izgledimo. U jednog momenta, znači njena kotor pedo dolazi od vrata, njena mama, i meni bam, šamar, meni ruke odade, glava, mama, šamar. Murija, ja rekao, ja devojku nikad nisam vredio, ništa loše, nisam, ko si ti meni, dolaziš da upadaš kroz prozor. I ona kako mu udari dole, ja odavde, onda u glavu i uhvatam ovako i baci me napolje kokjera, kao polezi u policiju. A ja tamo igram, pošto igram fudbal cijel život i mali fudbal, božan, tamo policajci, oni su ono uvijek bili sponzori malom fudbalu i dosta njih poznajem zato što igra za njih. I ja ulazim i ona, da, prijavi ona mene, nebitno. I ja rešim da se smire, ako mora da zaboravim. I treba da se smiri, nađe devojku u Nikeri. Ne, odlazim za Beograd i rekao sam da neću više da ću dođem. I te onda skoči s mosta, brate, vozi auto, te onda izađe iz auta. Dolazi drugari po mene, kao ideš ti sa nama na privatu žurku, ok. Dolazimo mi sad ne znam ukus, ni jednog ukus alkohola. I on mi u čašu sipaju Jack Chivas, pio vino i rakiju. Sve zajedno pomešao, kaže, popi ovo, drvi na eks i zaboravit ćeš. I ja popio to i idemo sad pored Dunava, tamo Marina. Bilo je to i davno, novina. Zagrlim ja drugare, idem i razdane se njeno ime i zaletim se. Pošto me mama tata radi u bolnicu, ja se odbacim ovako sa Bojetovskog mosta i utonem dole. I sad ono budim se, ono gledam ljudi oko mene, šok soba. Ja gledam Keo rala treću smjenu kao sine. Ja nemam šok. I pričam mi šta se dešava, pričam i to meni. I nisam, naravno, ba, to su mi zamrli moji, te kako, bilo mi teško. Ja nju nisam mogao zaboraviti, prošle godine dana, godinu i pol dana. Kad god sam bio tu vidim na 7 km, meni srce iskoči. I ja rešim, jedan drugi, Reza Čiredu Kejsi, Crnac, igrao futbol tu kod nas u jednom selu i on odlazi u Beograd, naša zove, neka Božja kuća, tako zove, na ovom Beogradu. I ja kaže, ajde se učlaniš ono, i tamo sve Afrikanci.
Čekaj, možemo stanemo ovdje. Ja, ovo je naša priča. Dobro. Afrika je iz dva dela da ispričamo. Ali on je otišao, završio u Africi. On je krenuo u Afričku Božju kuću, teo da promijeni veru zbog žene. Dobro, završio u Nigeriji. Čekaj, ovo je bila ova priča ovdje. Da, da, ovo je. Sad čekaj drugi dio afričke priče. Molim te, Lazare, da čujemo kraj ljubavne priče. Pa ništa, ovo je taj bila Božja kuća da se ja učlanio, tamo samo Afrikanci. Humana interakcija, tamo se pričanio i to je to. I onda sam upoznao jednu devojku na Fisetu Fatou i nju sam upoznao, otišao sam za Nigeriju u glavni Lagos. Tamo sam probao sokoj glista, crve, crviće, bube, neke, svašta nešto. Fina država. Nisam mogao problemu tu bivšu, vratio se, ušao u jedan reality, tamo sam se zaljubio. Opet u crnkinju. Tako je. E, Aminata u Areja dakle, Sanu, to je bilo 25.6.1992. Mislim, tada je rođena. Upoznao nju, izašao, verio, živjeli dve godine zajedno. Ona dakle, odšla kući. Iz Malija. Iz Malija, da. Bamako, glavni grad Malija. Odšla kući i rekao njene sestre kao, sladak je zgodan, lep, sve to stoji, ali znaš kako ovaj, te to važe. Vera, rekao, lutko, nema problema. Mogu sad te to važe, skinem, Vera će promijem, obrezat ću se, sve, nikakav problem. Sve, normalno. Kad sam saopštio mojima, moji kažu, promeni ime, prezime, ali nemoj, Vera, si lud. Međutim, ja sam stvarno lud i nenormalno i spreman za ljubav i sve uradio. Ma sve, od na kraj sve je to otišao. Zato i ostaje bez tih ljubavi. I ostao sam i bez nje na kraju, tako da me onda nema sreće ljubavi, definitivno. Onda se zaljubio u Moskvu, pa se ona smuvala s drugim. Ušao ovde, smuvao Moskvu, s Moskvom isto, ja mislim da je prava ljubav. Sve to s nekim gradovima. Onda iz neke druge priče. Gradni gradovi, država. Tako da poznajem sve njih. Da. I samo bih pozdravio Ornelu Karabuma-Nekezu, također moju višu devojku. I to je to. Stigla. Ona iz Kenije. Ornela Karabuma-Nekeza. Ti si bagi, princ Afrike, bagi, afrički princ. Afrički princ, to je to, nema šta. Čovjek geograf, to je. To je šta je to pričam, čale, ali dobro. Da.